Mislim, evo za početak, kako je teko privikavanje kad ste došli ovdje u Sydney, onda ćemo malo i očekivanje malo ovoj grupnoj fazi. I s obzirom da smo stigle pre 3 dana, mislim da je privikavanje još uvijek u toku, ali trudimo se nekako da se adaptiramo što pre i da nam to ne uzme tu neku energiju pred sam početak šampionata. Tako da verujem da će biti dobro. Nadam se da nas neće stići u kasnijoj fazi. Što očekuješ u kasnijoj fazi? Obe grupe su, kada pogledamo, teške. Kada govorimo o vama i o Bosni i Hercegovini koji pratim iz regiona, jako je teško bilo šta predvidjeti. Što očekuješ u kasnijoj fazi? Pa iskreno mislim da će biti dobri mečevi, da će svaka utakmica biti jako zanimljiva i ove grupe su nekako, recimo da su obe teške, ne može se reći koja je teža ili lakša, ali konkretno naši protivnici su jako specifični, sa nekima smo se ranije susretali, pa i kada ajde da kažemo upoznajemo, tako da mislim da će biti zaista dobra košarka, što je najbitnije, da bit će zanimljivo za gledanje. Kao neko ko ima mnogo iskustva u nacionalnom dresu, šta bi izdvojila kao specifičnost ovog leta, recimo, ajde da se osvrnemo malo i na te pripreme, šta je bilo najčudnije sada? Pa ne bih rekla da je najčudnije, ali recimo da je bilo zanimljivo to naše neko upoznavanje međusobno, obzirom da je tim promenjen i onda dosta podmlađen i to je onako dosta bilo zanimljivih situacija, negde smo se mi zbližile, upoznale i eto to bih rekla da mi onako obeležilo eto pripreme. I s obzirom da nismo sa mlađim igračima imali prilike toliko da se eto družimo, mislim da će to biti jedna od naših snaga koja nas je krasala do sada. Prva utakmica, koliko će biti važno da se dobije led u mladim timom? Prva utakmica uvijek možda i najteža, ali veoma bitna. Ako se negdje dobro krene i ako dobijemo taj neki polet u startu, mislim da će nam onda kasnije biti lakše. Ali svakako ulazimo jako koncentrisano u tu prvu utakmicu i svom snagom. Hvala ti mnogo, sreće. Hvala.